uobičajen predlog. Znači, ponovo dobijamo jednog čoveka bez neke bilo kakve težine, niti političke, niti stručne. On jeste član SNS-a, ali ne neki istaknuti. On jeste bio u privredi, a takvih ljudi ima nekoliko miliona u Srbiji koji su bili u privredi, posebno na tom niskom nivou, tako da ne možemo da kažemo da dobijemo ličnost koja će realno preuzeti poslove iz delokruga Ministarstva privrede. Iz onoga što smo čuli od kandidata za ministra, koji će naravno biti izabran zbog skupštinske većine u ovih 15 dana od kad je on kandidat, to je da on je rekao 10 ili 15 opštih fraza koje bi vam svako rekao danas kad ga pitate šta bi sa srpskom privredom. Verovatno da bi izabrana mis Donjeg Srema isto to rekla, da nam trebaju reforme, da moramo da se posvetimo izvozu, da su kamate velike i tako dalje i tako dalje. Vučić ovim predlogom, koji će postati ministar, u stvari i dalje želi da drži sve konce u svojim rukama i to je dobro. Mislim da je ovaj izbor vrlo jasan, da je Vučić apsolutno suvereno, ali i autokratski vlada Srbijom, da ne dopušta bilo kome ko ima bilo kakvu mogućnost da ima neku ideju samostalnosti da učestvuje u radu vlade, nego će i ovoga puta gospodin Sertić biti praktično marioneta u rukama nekoga iz kabineta Aleksandra Vučića. Da vas podsjetim da je ovo 52. ministar u posljednje dve godine u ove dve vlade, četvrti ministar privrede, i ja ću kad govorim u sali i to reći i gospodinu Sertiću, da i pitaću ga kad on misli da će podneti ostavku ili će biti smenjen, pošto njegova uloga je upravo u tome da za 6 meseci ili godinu dana on ponese na svojim plećima neuspehe privrede Srbije pod dirigentskom palicom Aleksandra Vučića.